Da su skandali itekako počeli u vezi Mencura, Milice govori i da je jedan za drugar bio u njenoj sobi u karantinu. Tema je bila ponovo nova djevojka Mensura i naravno nova za drugarka Milica. Da li si imala odnose u karantinu? Pitao je Mića. Ne, rekla je Milica. Ja sam vidjela muškarca u njenoj sobi, šta su radili ne znam, rekla je Ana Spasojević. Ja sve to znam, ona je moja djevojka, nije mi kombinacija, rekao je Mensur. I time potvrdio da su oni sada u vezi, da više Milica njemu nije kombinacija, niti ovo, niti ono, već da su isključivo započeli vezu. Milica, da li si imala nešto sa Nikolom Grujićem? Upitao je Mića. Sreli smo i ispred sobe i vidjeli kada je Nikola ušao kod nje u sobu, govorili su zadrugari. Moram da kažem da smo mi samo pričali i da je to, rekla je Milica. Da li će Mensur, kako zadruga bude i odmicala, saznavati neke stvari o njoj, ne znamo, ali za sada Mensur je rekao da na njemu ove djevojka da nije kombinacija i mi se nadamo da će bar ova veza Mensura u realitiju zadruga opstati i da će biti nešto mirnija nego što je bila prethodno.